Svaka ova kifla je prelepa, bilo da je poslužite uz neko jelo ili da ih grickate ovako same. Mekane i predivne. Pripremu započinjem aktivacijom kvasa, 30 grama svežeg kvasa ili 7-8 grama suvog stavim u posudu, dodam 1 kašiku kristal šećera i 1 kašiku brašna, a zatim sve zalijem sa 200 ml toplog mleka, dobro promešam i ostavljam nekih 10 minuta da se kvasac aktivira. Dok čekate da se kvasac aktivira, razmerite 700 grama mekog brašna, dodate 1 kašiku soli pa sve to promešate. U posudu sipate 200 ml mleka, da bude sobne temperature ili da bude toplo. 1 kašika šećera i 100 grama otopljenog i ohlađenog margarina ili maslaca. Možete da koristite i jedno i drugo. I sad dodajete aktivirani kvasac. Prvo sve mešamo varjačom da nam se povežu sve ovi vlažni sastojci. Kome je jednostavnije, ovaj deo može da radi i rukom. Kada su se sastojci skoro povezali, ovako malo ima i ovih vlažnijih i ovih suvljih delova, skinete sve sa varjače pa rukom mesite testo. Kada se ovako povežu svi sastojci, vidite testo je malo grbavo i blago lepljivo. Sipate nekih 20-30 ml ulja, pokvasite ruku i nastavite da mesite. Mesite sve dok testo ne upije skoro svo ulje. Potrebno je da testo ostane blago pouljano. Ovako. Zaokružite testo, napravite loptu, malo ga potapkate i ostavite sat vremena na toplom mestu da odstoji. Kada testo naraste, radnu površinu namažemo sa malo ulja. Izvadimo testo, pa ga tu na radnoj površini premestimo. Ovako ga malo istiskate. Zaokružimo, pa testo malo stisnemo. Zatim ga podelimo ovako na pola i onda svaki ovaj deo na trećinu. Na 6 delova delimo testo. Sad kad podelimo na 6 delova, svaki ovaj deo još ćemo podeliti na 3 dela. Ako vam se neki deo učini većim, slobodno od njega malo odsecite pa dodajte manjem delu. Kada podelimo ovako na 18 delova, uzmemo svaki ovaj deo pa oblikujemo u lopticu. Možete ovako da ih zatvorite brzinski sa svih strana, pa tek onda da ih malo izvrtite na stolu. Na primjer ovako. Kada ih zatvorite, onda ih malo ovako vrtite na stolu. Bitno je da na stolu nema ni ulja, ni brašna. Potrebno je da se ove loptice blago lepe za sto kako bi se lepo oblikovale. Evo kako one izgledaju. Sad ću malo da ih pomerim, da mi ne smetaju. Pa ću ovaj postupak da ponovim sa svim ostalim testom.
premažemo malo sto, tu gde će biti ove loptice. Isto to možete da uradite i sa ovim gornjim delom. Bitno je samo da se jako ne zalepe. Imam nijansu većih i nijansu manjih, ali to nije ništa strašno. Sad kad ih ovako stavimo, na svaku stavimo pomalo ulja. Kad stavimo svuda ulje, prekrijemo najlonom. Ovako. Da nam se ne bi sušile. Od gore ću staviti još i krpu i ostavljam 10 do 15 minuta da odstoje. Uzimamo jednu po jednu kuglicu. Malo je ovako rukom stisnemo, a onda je oklagijom razvučemo. Zatim je ovako okrenemo, pa ovu ivicu što više istanjimo, a onda sve zajedno uvijemo. Dodatno rukom stisnemo ovako i sve oblikujemo i kad dobijemo ovaj oblik stavimo sa strane. Postupak ponavljamo. Stisnemo malo ovu lopticu, razvučemo ovako gore dole. Pošto ima ulja neće vam se zalepiti. Okrenemo, pa sad ovu ivicu ovako dobro istanjimo i ovako uvijamo. Kada kiflu ovako istanjimo dodatno rukom, opet je stavimo sa strane. Prije nego što stavite u pleh, ovako ih dodatno sve još istanjite, oblikujte da budu jednake dužine. Kada poslažemo kifle u nauljen pleh, premažemo ih sa malo vode. Voda će nam pomoći da se ne suše dok budu stajale da rastu. Preko ću da prebacimo na isti najlon, a zatim i krpu. Kada kifle odstoje i narastu, a to je između 30 i 60 minuta, zavisi koliko vam je prostorija topla, premažemo ih otopljenim maslacem ili margarinom. Kada to uradimo, uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni i kifle nosimo da se peku. Evo ih, kifle su se ispekle, vreme pečenja je između 15 i 20 minuta ili zavisi koliko pečeno volite. Odmah ih premažite sa malo ulja, ostavite da se prohlade i već možete da ih poslužite. Ove kifle nestanu dok su još uvek vrele, zato moram brzo da vam pokažem kako izgledaju dok ih još uvek ima. Pogledajte, predivno.